Nakon održane vanredne sednice Gradskog štaba za vanredne situacije i izveštaja direktora opšte bolnice Loznica, direktorke Lozničkog doma zdravlja i načelnika policijske stanice u Loznici, konstatovano je da na području grada Loznice nema zvanično identifikovanog virusa korona. Gradski štab za vanredne situacije je u potpunosti spreman da u skladu sa naloženim merama predsednika države odmah pristupi njihovom sprovođenju.